Komisija za predstavke i predloge nastavila je sa radom po nekom ustaljenom običaju. Prva sreda u mesecu posvećena je građanima koji mogu da dođu i lično se obrate komisiji gde iznose svoje primedbe. Osim toga mogu da se kao i uvek obrate i pismenim putem Skupštini grada, Komisiji za predstavke i predloge. Komisija i dalje razmatra probleme komunalne prirode, infrastrukturne probleme i trudi se da sugestije i primedbe građana predoči javnim institucijama kako bi se ti problemi što lakše rešavali.